55 godine tačno osjetiš čišu kad pojde iz Sloveniju. Kaže, kad prejdeš 50 godine, kaže, koji god lek da ispiješ, ne si pogrešio. Priča mi čovek, kaže, znaš li, kaže, kvo je isto za osigurač na bombu, burmu? Kvo je po to? Kaže, isto je. Kad sturiš osigurač od bombutu i prst i burmutu od ruku, ode pola kuće, čao. I vidim nekako stovaruju iz kamion džakovi. Ja prido do njih, zapali cigaru, nek duš manje misle da sam njim šef. Na zgradi zvoni mi telefon. Oka me maćani. Kaže, blokirao se kompjuterat. Blokiralo sve. Ja rekao, pa koji si neko prozor otvorila? Pa na kupatilu i na kujnu.